Poštovani gledalci, dobroveče. Počinje Hronika Pirotskog okruga na dlanu za 25. septembar. U večerašnjoj Hronici između ostalih i ove teme. Podrška razvoju lokalne ekonomije kroz konkurse i javne pozive. Uspostavljen Savet za pravdu po meri čoveka i u Pirotu. Novi nastavni plan robotike pirotskih i italijanskih stručnjaka. Ne putuje onaj koji ima novca, već onaj koji ima hrabrost. Zato spakuj kofere i kreni u uzbudljive avanture. Sigurnim koracima popni se na Eiffelov toranj, baci novčić u fontanu di Trevi i obezbedi povratak u Rim. Zaustavi vreme na Big Benu i reci da beskonačnim putovanjima. Tvoj siguran saputnik, Dunav osiguranje. Gradska uprava pomaže razvoj lokalne ekonomije kroz različite projekte koji se finansiraju iz budžeta grada, ali i uz podršku nemačke organizacije HELP. Aktuelno je nekoliko konkursa. Za revitalizaciju i razvoj starih i umetničkih zanata i uopšte poslove iz domena domaće radinosti i ove godine izdvojena su sredstva iz gradske kase. Do petka na ovaj konkurs mogu da se prijave privredna društva, preduzetnici i zadruge, čija je delatnost registrovana pre 1. avgusta 2023. godine. Podsticajna sredstva se dodeljuju u tri kategorije. Poslodavac može uposliti lice koje nije po bilo kom osnovu bilo angažovano kod istog poslodavca u posljednjih 6 meseci. Na kontu toga će od lokalne samouprave dobiti 400.000 dinara pomoći. Ali tu postoji uslov da ćemo sve one koji se odluče za ovu podršku usloviti da još 6 meseci najmanje zadrže to lice. Druga namena jeste za nabavku opreme i specijalizovanih alata. Tu se raspon sredstava koje opredeljamo za tu namenu kreće u iznosu od 50 do 250 hiljada dinara i treće za nabavku repromaterijala i materijala za distribuciju i pakovanje proizvoda. Tu je nešto manji iznos sredstava od 50 do 150 hiljada dinara. Kancelarija za lokalni ekonomski razvoj godinama uspešno sarađuje sa nemačkom organizacijom HELP. U ponedeljak je završen konkurs za dodelu sredstava poslodavcima za 6-mesečnu radnu praksu. Poslodavci koji posle isteka prakse zasnuju radni odnos sa angažovanim radnicima dobit će i grantove u iznosu od 3.000 evra. Imali smo 14 prijava, izvršili smo zajedno sa predstavnicima HELP-a kontrolu svih poslodavaca, tako da verujem do kraja nedelje će se znati konačna odluka. Sada ćemo podržati 4 poslodavca, a početkom godine ćemo imati još jedan poziv gde ćemo podržati 2. Konkurs za dodelu grantova u opremi za započinjanje sopstvenog biznisa je otvoren do 30. septembra. Namenjen je početnicima i onima koji su pokrenuli posao pre najviše godinu dana. Očekujem da negde oko 20. oktobra imamo i konačnu odluku po pitanju ovog poziva. U planu nam je da odobrimo 30 subvencija, odnosno 30 grantova u opremi vrednosti od 2.100 evra i 2 poslodavca koji posluju duže imaće mogućnost da ukoliko zaposle lice dobiju grant u opremi od 3.600 evra. Ovaj konkurs, koji se realizuje kroz projekat Pomoć pri zapošljavanju i samozapošljavanju ugroženih grupa, nalazi se na sajtu grada i HELP-a i popunjava se elektronski, a moguće je i preuzimanje obrasca u Kancelariji za lokalni ekonomski razvoj. U Višem sudu u Pirotu danas je organizovana nova aktivnost u okviru projekta Pravda za sve. Pirot je jedan od 6 gradova u Srbiji u kom je formiran Savet za pravdu po meri čoveka. Savet je u Pirotu formiran u maju, a danas je u Višem sudu organizovana diskusija u cilju unapređenja transparentnosti pravosuđa, uspostavljanja dijaloga, značajnijeg javnog učešća i davanja doprinosa radu pravosudnih institucija i približavanja njihovog rada građanima. Sam savet je koncipiran tako da u njemu učestvuju, pored suda, tužilaštva centara za socijalni rad i nevladine organizacije sa lokala, iz lokalnih zajednica i sredina koje treba da pospeše komunikaciju između suda i građana. U tim organizacijama, imajući u vidu sam cilj projekta,
Uključene su različite udruženja osoba sa invaliditetom, sa nedostacima u razvoju, osoba koji imaju određene i fizičke smetnje i barijere da pristupe samom sudu. Pored toga, akcenat je i na pružaoce besplatne pravne pomoći, jer mnogi naši građani jednostavno nemaju dovoljno sredstava da bi svoja prava zaštitili pred sudom. Ideja jeste da za to vreme saveti zažive, dakle da sami učesnici saveta prepoznaju potrebu za savetom. Mi ćemo tu biti neko vreme, ali pravi uspeh projekta će biti ukoliko i posle projekta savet u ovom ili onom formatu nastavi da funkcioniše, da se ostvari dobra komunikacija između građana i suda i da se kreiraju neke nove aktivnosti i neke nove aktivnosti koje mogu odgovoriti na potrebe građana koje će se javiti u budućnosti, s obzirom da se mnogo toga menja, tehnologija se menja, mediji se menjaju, potrebe građana, vrste sporova. Dakle, ideja jeste da savet sutra ostane i da funkcioniše nezavisno od aktivnosti samog projekta. Predsednica Osnovnog suda u Pirotu Jasmina Jovanović ističe da je neophodna veća transparentnost i veće uključivanje medija i saradnja sa pravosuđem, a u cilju bolje informisanosti građana. Građani ne prave razlike. Njima je sud i tužilaštvo i prekršajni sud i viši sud, za njih je to sve isto. Svi ti organi su različiti organi, oni jesu smešteni u istoj zgradi, ali oni imaju različite nadležnosti, različiti postupci se vode pred tim organima i građani, obični građani, nisu dovoljno informisani. Mislim da treba raditi na tome i verovatno ćemo u saradnji sa medijima praviti neke ili emisije ili ćemo razgovarati na tu temu i pokušati da razjasnimo te neke dileme građana, jer on kad dođe u zgradu i uđe, ne zna kome da se obrati, ne zna gde treba da ide. Mi imamo dobre pokazivače u zgradi, znači to sve je lepo obeleženo, ali njima to ništa ne znači. Za njega je i tužiloštvo sud i viši sud, to je sve isto. A inače su razlike za nas pravnike jasne. Drugom sastanku Saveta za pravdu po meri čoveka u Pirotu prisustvovao je i Andrew Solomon iz Američke agencije za međunarodni razvoj. Projekat je podržao USAID u saradnji sa Forumom sudija. Projekat je počeo ove i trajeće narednih 5 godina. Na posljednjem zasedanju lokalnog parlamenta usvojen je jedan dokument u narednom 5-godišnjem trajanju, tačnije za period 2024-2028. Šta strategija za mlade donosi Pirotu, šta donosi mladim u našem gradu, sa koordinatorom radne grupe za izradu strategije za mlade, Amelijom Kostadinović. Eto, čuli ste pitanja. Naši gledalci su mogli da čuju neke detalje kroz onaj živi prenos sednice o samom dokumentu, u tim opštim ciljevima, specifičnim ciljevima strategije, ali da čujemo šta ona donosi mladima u našem gradu. Pre svega, dobro jutro svim gledalcima televizije Pirot. Pa ja mislim da smo mi o strategiji, odnosno da ste vi svi mediji u Pirotu veoma revnosno pratili sam početak donošenja odluke o pristupanju izrade ove strategije i celog tog procesa izrade samog dokumenta koji je trajao pa nekih godinu dana. Moram da kažem da je radna grupa u kojoj sam ja veoma, veoma vredno radila i bila veoma posvećena tom radu, a naravno veliku zahvalnost dugujemo Regionalnoj razvojnoj agenciji Jug koja nam je bila i strateški partner na izradi ovog dokumenta. Što se tiče samog pitanja šta donosi strategija, ja volim da kažem da mi ovde radimo dokumente ne da bi stajali oni u fioci i hvatali prašinu, već da su to dokumenti koje želimo da realizujemo i da to zapravo nije spisak lepih želja mladih u Pirotu, već su sve to neke realne stvari, realni problemi i ciljevi koje smo zacrtali, a koji su jednostavno ostvarivi uz pomoć cele lokalne zajednice. Mladi su praktično davali svoje predloge, bili uključeni u samu strategiju, vi ste praktično čitali i beležili njihove potrebe, njihove želje i u kom pravcu će strategija ići, da kažemo, kroz ovu fazu realizacije.
Ja bih se malo osvrnula na to što si sada spomenula kako smo došli do svih tih relevantnih podataka. Znači, mi smo imali puno radionica, fokus grupa, anketiranja, što preko Juriport platforme, što na drugi način, ali direktan kontakt sa mladima, tako što smo recimo u okviru projekta Mladi u fokusu zanimanja za budućnost sa predstavnicima Job Info centra išli u sve srednje škole u Pirotu i mlade recimo informisali o karijernom savjetovanju. Neki sveopšti utisak od samog početka pa do kraja izrade strategije je da su mladi u Pirotu nedovoljno informisani, što nije krivica medija, osvrnuću se i na to, ili nedovoljno zainteresovani za sva dešavanja, recimo, oko njih. Kada kažemo neinformisani, na pitanje kako je to moguće u eri interneta i dostupnosti informacija, znate, sami imamo i lokalne medije, portale, internet i Facebook stranice, Instagram i Facebook stranice, kako to da oni nisu informisani? Njihov odgovor je da oni sada žive drugačije, da oni nemaju vremena da čitaju, recimo, vesti, obaveštenje i tako dalje, da oni samo konzumiraju neke informacije u trajanju od 20 sekundi i da je to prosto način na koji može da se dopre do njih. Nezainteresovanost u tom smislu što možda i sami nekad ne istražuju šta je sve dostupno, kakve sve programe pruža grad, kakve programe pruža škola. Meni je recimo interesantna činjenica, odnosno za mene je to jako lepa stvar da deca danas preko raznih programa, recimo Erasmus programa ili nekih drugih, imaju tu mogućnost da putuju u druge zemlje Evrope, da stiču neka nova znanja, iskustva, veštine. Ali da li one ta svoja znanja i iskustva prenesu svojim vršnjacima u školama, recimo, to je jedno veliko pitanje. I mislim da svi mi, ne samo gradska uprava i ne samo mediji, nego lokalna zajednica uopšte, moramo mnogo, mnogo više da se trudimo i da radimo na tome da mladima približimo sve one mere, aktivnosti, programe koje pružamo i da se što više uključe u sve to. Ali i da oni pokažu interesovanje, ali tako, da dele informacije, da dele svoje znanje. Neće se sve zaustaviti na strategiji, strategija će se realizovati, ali tako, mi ćemo pratiti sve ono, i tačnije sve one faze realizacije same strategije, ali mnogo je negde bitno da se čuje i glas mladih i van granica ove zemlje, tako, ne radi se samo kroz strategiju, već i kroz neke druge programe, kroz neke druge projekte, ima tu nekih novih informacija. Pa tako, mi se trudimo da mlade uključimo bukvalno sve programe koji su namenjeni njima. I evo recimo nešto što naša publika i naša javnost ne zna, da je 5. septembra u Pirotu održana konsultacija, konsultativni sastanak sa mladima. To su bili srednjoškolci, studenti i mladi iz nevladinog sektora, volonteri, u organizaciji Kancelarije Ujedinjenih nacija u Srbiji, na kom je prisustvovala i Nina Mitić, pomoćnica ministra za ljudska i manjinska prava. Zašto ovo spominjem? Zato što je pre par dana u Njujorku na samitu za budućnost usvojen i pakt za budućnost, a baš razloga su mladi učestvovali, a naši mladi iz Pirota su bili privilegovani u Srbiji, da kažu svoj glas i da se taj glas čuje ne samo van granica naše zemlje, nego da stigne do nekog drugog kontinenta. Hvala na ovim informacijama, naravno tek ćemo pričati o strategiji za mlade i negde u stvari pokušati da oslušnemo njihove potrebe, da oni to javno negde kažu, da kažu šta žele, ali tako, da u stvari ono što ste definisali strategijom negde i kroz ovako uključenje ili možda neke interesantne programe na licu mesta izabeležimo. Hvala još jednom. Hvala vama. Da, čuli ste šta je ono što donosi strategije za mlade u Pirotu. Naravno, kao što sam napomenula, tek ćemo je obrađivati i pratiti koje su potrebe i želje mladih u našem gradu. Nurdor obeležava Zlatni septembar, mesec podrške deci obolelo je od raka u 35 gradova Srbije, među kojima je i Pirot. Zlatni septembar, mesec podrške deci oboleloj od malignih bolesti, bit će obeležen i u Pirotu. Na trgu Pirotskih ratnika ispred Doma kulture u subotu od 11 sati bit će organizovani prigodni programi za decu, kao i prodajna izložba radova učenika dve pirotske osnovne škole. Cilj je bio da probudimo solidarnost i empatiju kod naših najmlađih, tako da je tema ovih radova bila solidarnost, podrška, empatija sa njihovim vršnjacima koji su obolili od malignih bolesti. Tako da je centar događaja prodajna izložba, ali smo se potrudili da organizujemo i taj prigodan program, tako da možete da vidite tog dana
nastup hora Osnovne škole Sveti Sava, zatim imat ćemo recitaciju učenika Osnovne škole Sveti Sava, plesni nastup Fortune, to je baletska škola, takođe i zabavu za najmlađe. Nurdor nastoji da ulaganjima u hemato-onkološko odeljenje u Srbiji stvori bolje uslove za negu i lečenje dece obolele od raka. Važan aspekt njihovog delovanja predstavlja i pružanje psihosocijalne pomoći i podrške roditeljima i deci. Ističu da je zajedničkim snagama mnogo toga postignuto za poslednjih 20 godina i pozivaju građane da nastave da im pomažu u njihovoj misiji. Nurdorove akcije su tu da senzibilišemo javnost sa kojim se sve to problemima suočavaju deca koja su obolela od malignih bolesti i njihovi roditelji, kao i na koji način oni mogu da pruže pomoć i podršku. Tako da pomoć i podrška može da se pruži kroz volontiranje i kroz donacije. Istakla bih da sada kada smo organizovali ovaj Zlatni septembar, direktor Osnovne škole Sveti Sava je izašao u susret i postavili smo donatorske kutije u njihovoj školi. Poziv i ostalim školama. Tako je, poziv i ostalim školama, ako su zainteresovani da mi se jave i da postavimo i tamo donatorske kutije. I naravno može da se pošalje SMS sa brojem 2 na 1150, cena je 200 dinara. Uz podršku Nurdora izgrađeno je novo hemato-onkološko odeljenje u Nišu i renovirano odeljenje u Kragujevcu, a predstoji rekonstrukcija odeljenja u Institutu Vojvodine i Univerzitetskoj dečjoj bolnici u Tiršovoj kroz projekat Bolnica po meri deteta. Zbog radova na adaptaciji ambulante Tigar privremeno će lekari koji rade u ovoj ustanovi raditi u ambulanti Pazar. Radovi će trajati narednih desetak dana. Timovi tehničke škole iz Pirota i škole robotike iz Đenove napravili su priručnik za nastavu robotike. To su uradili kroz Erasmus projekat, bili su uključeni i učenici, a realizovane su i međusobne studijske posete. Robotika je nauka budućnosti. U korak s vremenom kreću se nastavnim putem i u Pirotskoj tehničkoj školi. Uočeni nedostaci podstakli su ideju za novi plan za nastavu robotike. To je urađeno u saradnji sa specijalizovanom školom iz Italije kroz Erasmus projekat. Dođemo do novog nastavnog programa, do novog kurikuluma koji će biti praćen odgovarajućim priručnikom iz robotike i koji će učenicima imati prilike da pruži nešto od praktičnih znanja koje će im biti potrebno nakon maturiranja i nakon nalaženja posla u odgovarajućim kompanijama iz oblasti robotike. Tako da je cilj ovog projekta bio upravo to, unapređenje nastavnog kurikuluma iz robotike i izrada pratećih priručnika. Mi smo ovaj materijal napravili. Kroz saradnju, spojem znanja i iskustava sa predstavnicima škole robotike iz Đenove i iz italijanske ustanove koja je i trening centar i realizuje obuke iz različitih oblasti, ističu značaj projekta. Ovo je jedan od prvih unapređenih priručnika za nastavu robotike. U njemu su prikazane različite robotske ruke koje mogu da se koriste uz objašnjenja za korišćenje. Veliko je zadovoljstvo raditi sa vašim timom. Radit će se svakako i na daljem usavršavanju ovog kurikuluma, za to uvek ima prostora. U Pirotskoj školi ovih dana analiza izrađenog nastavnog plana, odnosno priručnika. Tome su prisustvovali i predstavnici kompanija Tigar Tires i Terry Engineering, kao i predstavnici drugih ustanova i organizacija. Tako da ćemo na ovaj način dobiti feedback od ljudi koji su krajnji korisnici ovog našeg materijala, a to su naše kolege iz privrede. Sa kolegama iz obrazovnih ustanova iz inostranstva prilika i za razgovore i razmenu znanja o najnovijim tehnološkim dostignućima. Mi imamo mnogo kurseva za unapređenje tehnološkog znanja u različitim oblastima. Ovo je i prilika da više razgovaramo o najnovijim dostignućima i veštačkoj inteligenciji i da širimo ta znanja. Veštačka inteligencija je već i među izbornim predmetima u Pirotskoj školi. U Erasmus projekat o robotici bili su uključeni i đaci koji se obrazuju u dve ustanove. Realizovane su i međusobne studijske posete. Evropska nedelja istraživača u Srbiji, 15. po redu, održat će se u petak 27. septembra u nekoliko gradova. Noć istraživača šesti put zaredom pod sloganom Pažnja, nauka na putu. Organizator je Prirodno-matematički fakultet iz Niša, koordinator Pirotska gimnazija. Cilj manifestacije je promovisanje nauke kroz različite aktivnosti na jednostavan i zabavan način. Noć istraživača počinje u 16 i traje do 22 sata na trgu ispred Doma kulture, osim radionice garničarstva koja se organizuje u tvrđavi Kale.
Narodno pozorište Pirot premijerno će odigrati predstavu Meduza suza sutra u 12 sati. Ovo je prva lutkarska predstava Pirotskog pozorišta koju je režirao Marko Torlaković. Meduza suza je predstava bez govornog jezika, tako napravljena da može da komunicira sa svima. U predstavi igraju Danica Mitić, Milica Filić, Aleksandar Aleksić i Milan Nakov. Prva repriza je 17. oktobra u 10.30, a druga dan kasnije u istom terminu. Ovom informacijom završavamo današnje izdanje Hronike okruga na dlanu. Hvala što ste nas pratili i ostanite dalje uz program Regionalne televizije Pirot. Doviđenja.